Favoriti, ko se tebi svidio, ocjeneš najviše? Pa meni je nekako na kraju isplivao Portugal. Mnogo su mi se svidjeli te devojke. Da, to je to. A kako je bila atmosfera tokom cijele pripreme, Eurovizije i svih ovih veća? Odlično, odlično. Naš nastup je bio, mi sve je bilo već rešeno kad smo otišli tamo. Tako da je baš bilo lepo. Da li si očekivala nagradu koju si dobila za najbolji umjetnički performans? Nisam, da. Dobili smo još jednu nagradu isto od poljskih medija, isto za kreativni pristup, nastup. Tako da, mnogo su mi dragi te nagrade jer je tu prepoznato ono što mi radi. I šta ćemo nisam sad? Nisam ja ni znala da postoje takve bočne nagrade. Sada, kao što sam rekla, sada umjetnice nevidljivo u narednom periodu. Samo kod kamera. Ili mi ćeš pitati? Se fotkam sad. Mnogi su komentarisali da je pobjeda otišla možda u pogrešne ruke zbog političkih razloga. Kakav je tvoj stav prema tome? Pa to su glasovi koje je dala publika. Tako da publika zna da oceni i ima neku svoju volju, tako je trebalo biti. Da. Da. Iako kažu da je najveći hype i generalno sve se diglo najviše zbog tebe, da su svi znali tvoje čuvene pokrete iz refrena. Jeste, digu se veliki hype, nije najviše, budimo realni, nije najveći. Kod mene dosta veliku podršku je imao Britanac i Španija takođe, to je baš onako se osetilo i oni su i medijski dosta ispraćeni. Ali i mi nije da zaostajemo. Dobro smo tamo. Sa kim si mogla da se družiš u hotelu i s kim je bilo dozvoljeno druženje? Da, dozvoljeno druženje sa svim, samo za to nije bilo vremena. Australijanac i Mija Dimšić i njena delegacija su bili sa nama, tako da smo se, jeli smo kroasane na doručku zajedno. Časkali. Jesu nas Italijani dobro nahranili? Onako. Onako. Jel nećeš se pokvariti sad? Nećete početi komercijalno prenošenje? Pa mislim da je to... Pa ne znam šta bi to značilo. Pazi, ovo je sad već postalo, ako ćemo reći, komercijala. Ne, mislim, ja imam dovoljno godina da radim šta hoće. Da.
Hvala puno. Hvala. Čekamo.